Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu ocenjivat ćemo vaše setape, ne znam koji je deo treći, četvrti, mislim da je treći. Tako da ajde da počnemo da ocenjujemo i obavezno učlanite se na moj Discord server. Postaću ponovo aktiv na YouTube-u, tako da obavezno uključite zvonce i subscribe. Počet ću neki novi kontent, neki futbolski kontent, nešto vidjet ćete uskoro. I ajde da krenemo. Ovdje ste vi svi slali vaše setape, ajde sad da izaberemo neki. Prvi setup za danas, kao što možemo da vidimo, dosta skup setup. A i ne znam, svi kad šaljite setup i slikate u mraku, slikajte sa svetlom. Ok, kao što možemo da vidimo, RGB ovo, znači svetlim u komp, jako dobro, iskreno. Verujem da je komp dobar. Igra na, je li ovo televizor ili neki široki monitor, ne mogu sad da vidim. Da, ja mislim da je ovo monitor, jeste monitor je. Tu je moj kanal, subscribe naravno mora. Uključujem zvonce. Ok, da vidimo dalje, monitor, ok, dobar. Kamera u redu. Ne vidim ni koji je miš. Jako mi se sviđa što su matching tastatura, slušalice, bilo bi dobro da je miš. Možda matching, možda i jeste, ali ne vidim. Mislim, vidim da je crna, ali ono, valjda bi se skontalo da je belo. Sad ne znam šta je ovo, ovo mi ne izgleda, ovo je mikrofon neki, ali ništa se ne vidi, brate, sve je crno ovdje. Pa dobar je setup, iskreno, realno, od 1 do 10 možda neka sedmica. Sedmica zato što se ništa ne vidi. Kijemo dalje setup. Ovo je opasan monitor mogu da priznam. I vidim ovdje neke crtaže, gleda anime, nešto, ne znam. Znači da vidimo, tastatura, ovako, ko se seća kad sam ja snimao Fortnite, kad sam ja igrao Fortnite, ja sam uvijek tako naokrenuo i tako igrao. I to je ono nešto najjače. Ok, imamo ovo za RGB, imaš dosta nepotrebnih stvari na stoji, lik ima fidget spinner, brate. Au, imaš jako dosta nepotrebnih stvari i ovo bi mogao negdje da pomeriš, da središ to. Monitor je jako dobar, mogao bi možda da uzmeš onu veliku podlogu za miš preko cijelog stola jer je mnogo bolje. Ovaj daljinski isto bi mogao da skloniš, ove igračke ti ne trebaju, lepak ti ne treba, gotova je škola. Pa dobro, realno setup jedna osmica. Ovdje dalje da vidimo. Stolica, ok, super neka. Ima dva monitora, to je super. Komp stoji gore, to mi se jako sviđa. Volim kad neko drži komp gore, kao ja evo držim ovdje gore komp. I ovdje isto imaš nešto, ne mogu da vidim šta je ovo nešto. Mogao bi to isto da pomeriš. To je Golenitov kanal, moj Discord server. Učlanite se naravno ako već niste. Podloga najveća što može, to je divno. Miš super, tastatura isto. Pa nemam šta puno da kažem za ovaj setup, ne kao devetka. Za ovaj setup nemam puno da pričam, prosto je, lako je, desetka, het šta ja pričam. Ništa, vidimo, tu gledam moj video. Komp, miš, tastatura su matching i to je nešto predobro. Ovdje vidimo mikrofon, samo ovi kablovi, kako tebi, evo ako ja imam ovaj miš, tebi kabel ide ovako, ide na pod. Mogao bi možda taj miš da ti ide vamo iza kompa i tamo dole, razumiš, a ne ovako, to je ružno. O brate, desetka. Došli smo do setupa koji je možda čak i najbolji setup ikada do sad. Ljudi, lajkujte video, idemo na 320 lajka. Znači ovdje možemo da primetimo do sad možda čak i najbolji setup ikada. Znači vidimo Goldenitov kanal, ovdje je moj Discord server, ako vi niste već se učlanite. Veliku podlogu, ja nemam veliku podlogu, imao sam veliku, ali morao sam da je bacim jer je jako prljava bila. Znači, velika podloga od Gales Lame, Lamao podloga. Znači komp, slušalice, miš, tastatura su matching, veliki monitor, puno herca. Puno herca, RGB, sve, mikrofon, nemam ni jednu zamjerku, brate. Desetka. Pogledajte ljudi koliko sam napucan, ajde da probamo 330 lajka, molim vas. Ovdje iskreno ne znam da li je ovaj setup ili onaj prošli bolji, iskreno napišite u komentarima, ali mislim da je možda čak i ovaj bolji. A ne znam, ovaj monitor mu lebdi, kako su dva monitora spojena na ovo jedno. Ovo ne izgleda real. Znači, brat nema ništa na stolu, samo to što mu treba, ovdje možeš ovo da pomeriš, da se ne vidi to. Iskreno ne znam šta da ti kažem za ovo da je. Setup, ovo je jako dobar setup, možda čak i najbolji za danas, ljudi moji. Znači, što možemo da primijetimo na ovom setupu, stolicu i jedan
laptop, iskreno, devetka, brate. Nadam se da ste uživali u ovom videu, ako jeste, bacite like i subscribe, postaću aktivno na mom YouTube kanalu, snimat ću neki novi content, pa ako vam se to bude svidjelo, možete baciti subscribe, naravno. A mi se čujemo u nekom narednom videu, ćao!